Poštovani gledalci, dobro veče. Gost večerašnje emisije Oštrica je gospodin Borislav Stefanović, potpredsednik Demokratske stranke i šef poslaničke grupe Demokratske stranke u Skupštini Srbije. Gospodine Stefanoviću, dobro veče i dobrodošli. Dobro veče, bolje vas našao. Poslednjih nedelja u žiži ste srpske javnosti, posebno u pogledu priče da stvarate novu stranku koja bi bila nalik grčkoj Sirizi. Večera ste bili u Čačku, imali ste tribinu i ona je samo jedna u nizu koja se dešava poslednjih nedelja u Srbiji. Hajde da razjasnimo na početku, stvarate li Sirizu novu stranku ili se pak samo borite, odnosno lobirate za programske promene unutar Demokratske stranke? Ja želim da Demokratska stranka se iskorena promeni i da promeni svoje programsko opredeljenje, čak i svoje ideološko usmerenje, da hrabro, snažno napravi otklon od prošlosti i grešaka u prošlosti kojih je bilo mnogo, da mi budemo stranka koja ima jedno novo otkriveno lice, da to bude nova politika koja je više okrenuta građaninu, njegovim potrebama, koja je politika socijalne pravde, jednakosti i solidarnosti. I ne pada mi na pamet da kopiram bilo koga. Mislim, i nisam čovjek koji se bavi kopiranjem Sirize ili bilo šta drugo, ali puno toga što Siriza radi, ja to pratim godinama, to je deo moje lične politike, mog ličnog uverenja i mislim da su te stvari sjajne, ne sve naravno, treba ih prilagoditi srpskim uslovima i onome što su naši problemi i treba da uradimo mnogo na tom planu i u tom smislu ja sam spreman da mojoj stranci ponudim taj program, on se sad privodi kraju, dosta sam već uradio i nadam se da će stranka oberučke da prihvati taj moj predlog. Ako ne prihvati, Bože moj, ja ću nastaviti da se borim za te ideje. Dakle, ne radim nikakvo cepanje stranke, niti neke svađe, rušenje, ne znam, Bojana Pajtića, ne pada mi na pamet. Dakle, stvarno se ne bavim time, niti o tome razmišljam. Moj cilj je da mi promenimo politiku i da najzad u Srbiji pokažemo da nije dovoljno samo da budete protiv Vučića i njegove, po meni, vrlo loše, katastrofalne politike u Srbiji, politike ekonomskog propadanja, nezaposlenosti, politike zaduživanja države, štednje građana, a ne države, i da s tom politikom mora hitno da se prestane, nego morate ponuditi građanima nešto novo. A to novo ne sme biti ono što je često moja stranka ogromne greške, inače pravila Demokratska stranka u prošlosti, napravila i fenomenalne dobre stvari kojih se sad niko ne seća, ali u principu ne možete samo da kažete mi smo protiv Vučića. Vi morate da imate politiku koja je suprotna njegovoj politici, a ne politiku mi ćemo isto kao Vučić samo da mi dođemo na vlast ili mi ćemo isto kao Vučić samo brže. Dakle, za to mislim da građani Srbije neće nikad glasati. Kao što sam i protiv bilo kakvih okupljanja koje su bazirana na nekim ličnostima, sad nekim sujetama, sad skupe se tu stranke koje danas postoje u Srbiji, u opoziciji, pa naprave neki blok, neki novi DOS, ja sam protiv toga, mislim da je to besmisleno, ljudi za to neće glasati. Oni će glasati i za nova lica, glasat će pre svega za novu politiku, u kojim deluje jasno, u kojim deluje moguće, dakle da nešto ne izmišljate toplu vodu, moramo da zaustavimo ovo ponašanje banaka prema građanima, ove nenormalne visoke kamate koje našim građanima daju. Moramo da zaustavimo ovaj neverovatno visok stepen nezaposlenosti naših ljudi. Moramo da zaustavimo stranačko zapošljavanje, partijsku državu, partijski javni sektor, što je isto radila i Demokratska stranka. Dakle, jednom tu mora da se zaustavi. Moramo da zaustavimo nenormalno zaduživanje zemlje, politiku štednje, politiku smanjivanja plate i penzije. Moramo vratiti plate i penzije na nivo na kojem su bili ili ih povećati, jer ako to nemate, nemate potrošnju, nemate onda ni proizvodnju, nemate izvoz, onda se ceo sistem se ruši. I tu je ta razlika između onoga što mi predlažemo i onoga što sprovodi premijer Vučić. Dakle, to je politička, programska, ideološka razlika i to građani treba da prepoznaju kao pravu opoziciju. Sve ostalo je samo recikliranje, dakle ponavljanje starih priča, starih ljudi koje su građani već ocenili na izborima, uglavnom negativno, i mislim da tu više nema šta da se kaže, osim da zaista okrenemo novi list i kažemo sve ovo što smo radili je bilo i fenomenalnih, dobrih stvari, ali je bilo jako, jako puno grešaka, ljudi koji su uprljali Srbiju u političkom, ekonomskom smislu, ljudi koji su upropastili i Demokratsku stranku i sa tim ljudima mi više nemamo ništa i treba da kažemo jednom za svak da mi se toga stidimo i mi sa tim nemamo ništa i nećemo da imamo ništa. Ako ljudi neće da nam veruju, onda mi moramo naći i novu politiku i nova lica kojima će ljudi da kažu da su kredibilni i da ti ljudi to što kažu zaista stoje
iza tog stava. U ovom trenutku Demokratska stranka ima jako puno problema i mislim da ako ne napravimo taj snažan programski zaokret, okretanje socijalnoj pravdi, okretanje srednjem sloju u Srbiji koji je uništen, ali okretanje i poljoprivrednicima i radnicima i penzionerima i nezaposlene i omladini, mi onda kao stranka, a ne samo Demokratska stranka, nego cela opozicija, onda suštinski više neće imati mogućnost da postoji u Srbiji i onda zaista ulazimo mnogo dublje u Vučićev autokratski režim, koji inače kontroliše skoro sve medije i guši sve slobode u Srbiji. I meni je zadovoljstvo da sam na vašoj televiziji, zato što su te prilike retke za svaku njih. Da. Ne mislim na vas, ali teško se čovjek izbori, zaista. Da li pišete sami program ili imate podršku i drugih ljudi u vašoj stranci? Imam podršku ljudi u stranci, imam podršku van stranke, što je jako važno. Ja sam krenuo po Srbiji da promovišem određene predloge i ideje te nove politike, politike socijalne pravde i jednakosti. I mogu vam reći da su reakcije jako, jako pozitivne i to mi je vrlo drago mi je što vidim da na te skupove po celoj Srbiji dolaze i ljudi koji nisu članovi Demokratske stranke. Dakle, taj potrebe građana koji sad žive u užasno teškoj socijalno-ekonomskoj situaciji se širi i najzad okretanje ka građaninu i dovođenje Srbije u situaciju da ljudi rade i da imaju platu za to i da mogu normalno da žive, da pomognemo onima koji ne mogu da rade, da pomognemo onima koji su nezaposleni, onima koji su bolesni, koji ne mogu da se brinu o sebi, koji imaju preko 55 godina. Tim ljudima moramo omogućiti. Država mora da napravi jasne socijalne karte, da tim ljudima se izađe u susret, da im se plati prevoz, da im se plati ogrev, da se zna da u Srbiji danas mahom ljudi žive, nažalost, od penzija u ogromnoj većini, da te penzije ne smiju da se smanjuju. Šta onaj penzioner koji ima 25.000 dinara, šta njemu više da se smanji? Dakle, mislim da je počinjena ekonomska katastrofa od strane ove vlade prema našim građanima i moramo što pre to da izmenimo i drago mi je da imam zaista sve veću i sve širu podršku u Srbiji za to što predlažem. Uskoro ću predlati taj plan, taj program Demokratskoj stranci. Nadam se da će stranka to prihvatiti. Spreman sam i da ne prihvate, ali to me neće zaustaviti u promovisanju ove politike i ovih ideje. U ostalom, u Demokratskoj stranci uvek imamo mogućnost da otvoreno pričamo o svemu i kod nas se neguje različito mišljenje, za razliku od drugih stranaka. Dobro. Videli smo da je i sam, odnosno da je Siriza predlagala izuzetno i neke radikalne korake u predizbornoj kampanji, ali vidimo da je to sada i teško primenljivo, da u Evropi premijer Cipras ne može da nađe podršku. E pa sad posljednje vesti, dolazeći u vaš studio, čuo sam da su ipak uspjeli da izvoju, da dobiju jednu malu, ali važnu, značajnu pobedu, grčka vlada, u pregovorima sa trojkom oko otplate grčkog duga i mera koje treba da se preduzmu. Vodite računa da Grčka i Srbija ne mogu da se porede. Dakle, mi imamo vrlo jasne posebnosti u tom smislu, ali ja svakako mislim da mi moramo podhitno da zakonski ograničimo kamate naših banaka, da uklonimo zakonski skrivene troškove koji idu uglavnom preko leđa naših građana, da moramo da podignemo najnižu cenu rada. Evo, to su neke sličnosti. Da verske zajednice moraju da počnu da plaćaju porez, da ojačamo ulogu poreske uprave u Srbiji do te mere da kroz skraćeni postupak oni koji najviše i najbogatiji su plaćaju veći porez. Dakle, da se porez povećava koliko ste bogatiji, toliko više da plaćate, ne kao sad. I druga stvar, da mi uvedemo zakon o poreklu imovine. Pa da se prvo zakon primeni i primarno na nosioce vlasti i ljude iz opozicije, dakle na mene, na Pajtića, na Vučića, na Tomislava Nikolića, pa i na tajkune. I da onda kroz skraćeni poreski postupak, ono što je nedokaziva imovina, se odmah oduzima u skraćenom postupku i uplaćuje novac u budžet. Da se zaustavi zapošljavanje u javnom sektoru stranačko, da se zabrani da oni kojih su sada preko 50.000 naprednjaka su primili javni sektor, to je 600 miliona evra. Dakle, kroz efikasnost poreske uprave, kroz reformu penzionog fonda, kroz reformu zavoda, to jest fonda za zdravstveno osiguranje i odstranjivanje politike iz javnog sektora, primanje ljudi isključivo na konkurs, zaustavljanje primanja i prirodni odliv, regulisanje plata. Ne može neko da ima u javnom preduzeću 80.000 kao spremačica, a neko ko je nastavnik da ima 35-38.000 dinara. Platni razredi. Tako je, znači ne samo uvođenje platnih razreda, nego ispravljanje tih disbalansa kroz linarnu odluku. Da se ograniče plate u javnom sektoru
i da ne mogu direktori javnog sektora, osim onih koji su vanstranački primljeni na konkursu, recimo u Železari, i čovek koji je internacionalni menadžer, taj čovek mora najviše da se plati. Ali ostali zna se kolika je plata tačno u kom razredu. Isto je i u državnim institucijama. Ukinuti državne agencije koje su nepotrebne. Dozvoliti da se država umeša u privredne tokove. Evo, recimo, to je stvar koja jedna od sličnosti, što kažete, sa Sirizom. Dakle, mi hoćemo da u delovima Srbije gde nema mogućnosti država uloži pare i otvori fabriku, recimo, za preradu hrane, da ta fabrika radi, da zaposli ljude i posle, recimo, 5 godina da se ide na radničko akcionarstvo, pa da radnici preuzmu tu fabriku, pa ako neće, mogu da je preodaju na berzi. Isto tako... Ali možemo država... to sad radimo, izvinjavam se što vas prekidamo, evo sada smo morali da odustanemo od daljeg subvencionisanja Železare. Prosto potpisali smo taj predpristupni ugovor sa Evropskom unijom gde jasno stoji da više ne možemo davati subvencije preduzećima. Tako je, ja ne mislim na davanje subvencija, ja mislim na otvaranje fabrike. To je prva stvar. Druga stvar, treba investitori izjednačiti, strane i domaće. I da i strani i domaći investitor, ako dobije od države subvenciju za otvaranje radnih mesta. To je, znate, politika ove države već dugo. I za vreme naše vlasti, i za vreme ove vlasti, otvaraju se fabrike stranom investitoru, recimo dobijete 10.000 evra ili 5.000 evra za jedno radno mesto, država, znači vi i ja, iz našeg džepa mu dajemo da ona otvori radno mesto. Ja mislim da je to u redu, pod uslovom da se na ugovoru stavi obaveznost da taj radnik koji će tu da radi ima platu koja je minimalno prosečna plata u Srbiji. A ne vi uzmete našeg radnika pa mu date 20.000. ili 15.000, ili 25.000, ono toga ne može da živi. A kad ne može da potroši, nema potrošnje, automatski nema ni trgovine, nema ni proizvodnje, ne može niko da plati račune, sve stoji, moramo građanima koji su siromašni, koji nemaju nikakve prihode, koji ne mogu da rade, koji su bolesti, mora država da im otpiše kamate na dugovanje za komunali. Moramo da ukinemo lokalne skupštine, zato što su lokalne skupštine postale leglo korupcije, otimanje odbornika s jedne i druge, kupovine odbornika i da umjesto toga grad Čačak, evo, pošto smo u Čačku, ima direktne izbore za gradonačelnika, imenom i prezimenom, i direktne izbore za članove veća, gradskog veća, direktne izbore za načelnika policije i direktne izbore za, recimo, opštinskog gradskog javnog tužioca. I građani, ako grad Čačak hoće da se zaduži, kao sad, recimo, hoće da se zaduži da bi opravio krovove, ako sam dobro razumeo, u školama u Čačku, vrtićima, pardon, dakle u Čačku možete da se zadužite, ali mora na referendum. Pa da mi čujemo šta građani Čačka misle o tom. Da li treba po tim uslovima i po tom kamatom da se to uradi. A ne da neko nekome namešta poslove i uzima pare od toga. I onda taj čovjek koji bude član veća grada Čačka za komunalne poslove, na primjer, taj čovjek će noću da ide po Čačku i da opravlja ivičnjake, da sređuje grad. Zato što mu je stalo, jer zna da će on lično imenom i prezimenom odgovarati građanima Čačka, koji će ga sutra birati ili ga neće birati. A ovo sad strančarenje, vi ne znate ni za koga glasate, ko su ljudi, na kojoj su listi, u osnovu gde će oni sutra osvanuti, vi to ne znate. Sutra u Čačku možda se desi po toj logici da mi pobedimo u jednom talasu promjena koji će se desiti u Srbiji, u talasu pristojnih, tihih građana Srbije, ona većina pristojne Srbije, tihe Srbije, koja čak retko ide na glasanje. I kad pokrenemo taj talas promjena koji ćemo promeniti, koji će na kraju politički mirno srušiti režim Aleksandra Vučića, pa možda se desi da u Čačku sutra, hipotetički, svi hoće da pređu kod nas. Pa šta mi treba da budemo isti kao što smo bili ili da budemo isti kakva je ova vlast? Pa to je nedopustivo. I jednog momenta neko to mora da zaustavi. Ima naravno tu još puno ideja i u poljoprivredi, naročito i u odnosu prema mladima. Problem mladih danas u Srbiji je ogroman. Dakle, mi imamo neverovatan odliv mladih koji odlaze u inostranstvo ili odlaze u Beograd. Beograd više to ne može da podnese, gradovi i sela nam se prazne, nema nikakvih ulaganja, država kaže to je tržište, to je Vučićeva politika, to je ta neoliberalna, kako se to zove, nemačka politika, protestantska etika, tržište neka to realizuje. Ako ne možete da radite, jako mi je žao. Vulin će da vam nađe mogućnost da radite za socijalnu pomoć. Pa to je sramota. Dakle, mi imamo državu koja se prazni, mladi ne mogu da dobiju posao ako nisu članovi stranke. To je radila i Demokratska stranka i to s tim mora da se prestane.
Kako taj mlad čovjek može da ima perspektivu? Albanci beže sa Kosova zbog bede i siromaštva, videli ste. A mi se čudimo, a ne shvatamo da se to dešava i kod nas. Ovde, u centralnoj Srbiji, u Vojvodini, u Beogradu, ljudi, mladi se spakuju, nemaju posla, odlaze nam lekari, medicinsko osoblje, najviše. Oni koji treba da nas leče više sutra, neće živjeti u Srbiji. A šta radi vlada Aleksandra Vučića? Smanjuje im plate. Smanjuje plate nastavnicima, profesorima, inženjerima, pripadnicima vojske i policije. Srednjem sloju koji je stub razvoja svakog režima. Plus, ne režima države, pardon. Plus, penzioneri, poljoprivrednici, radnici, nezaposleni, dakle ljudi koji traže da država se spremno uključi, da ne bude više naš građanin u službi kapitala, već da kapital služi narodu. I to je ono što je suština mog programa. Da vratimo državu u Srbiju koja je iz Srbije proterana. I da najzad zaustavimo tu partokratiju, partijsku vlast. Da zaustavimo laži, da zaustavimo vladavinu, izvinjavam se, banaka. Situaciju koja je jedna oligarhija odlučuje o svemu. Gde banke vam diktiraju kako ćete vi da živite. A vlada Aleksandra Vučića kaže mi smo zemlja jeftine radne snage. Dakle, naša budućnost je da radimo za mizerne plate u zemlji u kojoj potrošnja opada, prezaduženost raste, štednja građana, a ne štednja države. I to mora da se zaustavi i to je po meni okusnica tog programa. Izvinite ako sam bio malo opširniji. Da, što se tiče Evropske unije, da li ćete imati podršku za taj program? Dakle, previše vidimo uplita države i u ekonomiju, evo i u poslovanje banaka što bi trebalo da se, jel te, pa to nije, prepusti tržištu. Da. Kako je na zapadu? Pa nije to, da vam kažem, nešto što smeta evropskim integracijama Srbije. Mi moramo nastaviti naš evropski put, ne zato što je jedini, nije jedina alternativa, nikad nije ni bila, ali je najbolji od svih ponuđenih opcija. I znam ja, i znaju građani Srbije, da je Evropska unija birokratizovana, da ima puno i korupcije, da ima puno nekonzistentnosti, bezobrazluka čak, da imate cinizma, da imate komesara Hana koji kaže nemam dokaze da ima cenzure u Srbiji, a dokaza koliko hoćeš. Dovoljno je izveštaj Evropske komisije. Pa tako je, u njihovom sobstvenom izveštaju koji on izgleda nije čito, ima tačno navedeno šta je problem u medijima u Srbiji. U Srbiji su većina medija, ne svi naravno, pod direktnom kontrolom kabineta Aleksandra Vučića. Finansijski tokovi, prodaja televizijskih sekundi, čak ko radi puteve, ko radi ulice, ko asfaltira, ko će koga gde da zaposli, ko će biti načelnik policije, odlučuje se u krugu od 5-6 ljudi oko Aleksandra Vučića. Mnogo od tih imena vi niste ni čuli. Ali to je istina. I to je danas ono što se dešava u Srbiji. I to svi znaju, samo što ljudi ćute, šapuću, a ne valja kad se u Srbiji šapuće. I ja mislim da mi za našu slobodu moramo sami da se izborimo, moramo nastaviti evropske integracije, ali moj predlog ide u pravcu toga da mi napravimo jedinstven glas Balkana koji će tražiti zaustavljanje otplate spoljnog duga dok nam ne naraste privredna aktivnost, bruto društveni proizvod, dok mi te pare ne možemo da uložimo, moramo da uložimo u reforme PIO fonda, fonda za zdravstveno osiguranje, naših institucija i tako dalje. Moramo zaštititi nezavisne institucije, osloboditi medije, bolje platiti nastavnike i profesore, bolje platiti medicinske radnike i lekare, naročito one koji rade na najtežim poslovima tipa palijativna medicina, onkološka medicina, to jest onkologija i kardiovaskularne bolesti. Po čemu je Srbija? To je nama najveći problem u ovoj zemlji. I naravno dečja medicina. Mi sad imamo situaciju gde vi, ne samo što su svi jednako bedno plaćeni, već u ovoj zemlji se rasipa iz budžeta na sve strane, nema nikakve kontrole. I to mora da se zaustavi. I postoje mesta gde će se uštedeti. Samo mora da se taj partijsko, taj koloplet mora da se rasplete i onda imaćemo zaista šansu da bolje živimo, ali bez ovih Vučićevih najava, sledeće godine, pa sledeće godine, nikad nema zelene grane. Jer je njegova politika pogrešna, njegova filozofija je pogrešna. Ona kaže, ne radite dovoljno, ne štedite, vi morate više da štedite i više da radite. To je uvreda za srpski narod. Nismo mi lenjivci, mi smo među najboljim radnicima u Evropi. I to pokazuje se uvek kad naši ljudi odu na zapad, uvek odlično, najbolji radnik. I OECD nalaz pokazuje da srpski radnik radi više nego nemački radnik. Grčki radnik radi duplo više nego nemački radnik. I mislim da osnovna stvar je povećati narodu plate, penzije, to nije jednostavno,
treba uštediti na drugim mestima, treba vratiti penzije na nivo na kojem su bili, isterati partije, povećati efikasnost naplate poreza, naročito kod krupnih dužnika, dati poreski podsticaj malim i srednjim preduzećima, koje su jedan od motora razvoja Srbije, mala i srednja preduzeća, tako što bi se smanjili porezi na prihod, na dohodak, dakle, tih preduzeća, stimulisali se da bar prime jednog radnika za stalno. To je Vučić najavljivo. To pričam. U budžetu ima para i budžet treba potpuno drugačije da se strukturira, ali budžet sada izgleda otprilike kao sito. I vi sad rasipate na sve strane. A kad rasipate na sve strane, onda nikom nije dobro. Dakle, naš prioritet mora biti obrazovanje, poljoprivreda i zdravstvo. Dakle, to je ono što moramo primarno oko čega da se brinemo i naravno vojska i policija kao ljudi koji nas brane, koji imaju brinu o našoj bezbednosti, koji su mizerno plaćeni. Naši policajci nose opremu iz 2001. i 2002. godine. Propale im cipele, propale im bluze. Ukidaju im dnevnice, ukidaju im onu varijabilu koju su dobijali, smanjili su im plate svima. Dakle, ne može se živeti u Srbiji kada računi samo rastu, cene sve su poskupele. U Vučićevoj Srbiji, nažalost, građana Srbije, ekonomski i socijalno situacija je gora nego što je bila. Plus to što on ne može da podnese kritiku, što guši slobodu na svakom koraku, što u Skupštini donose zakone manje značaja, ali po ubrzanoj, hitnoj proceduri, što opoziciju gazi i ne dozvoljavaju nam da bilo što kažemo, što progone političke protivnike, preko tabloida blate ljude, hapse bez dokaza. Sve to mora da se zaustavi i ko će to da zaustavi? I zato ja kažem, taj front opozicije, on mora da bude na novim osnovama. On mora da bude vezan, evo, za ove tačke, za program. A ne za to ko je lideri, skupili se stari lideri, za to neće niko da glasa. Niko neće novi DOS, niko neće stara lica koje su izgubili izbore. Zato moramo potpuno, da kažem, ne možemo novo vino stavljati u stare mešine. To prosto više neće da funkcioniš. Ima li u Demokratskoj stranci novih ljudi? Ima svakako. Demokratska stranka je, po meni, rasadnik najkompetentnijih, najprofesionalnijih, najstručnijih ljudi, poštenih ljudi koji su dobili beleg zbog grešaka i lutanja i ljudi koji su nas trajno oštetili svojim postupcima i koji su mahom otišli iz Demokratske stranke. Otišli u SNS, otišli u SDS, otišli u neke druge stranke, ali koji su ostavili taj beleg i tu kamatu, da kažem, koju mi moramo da plaćamo kao stranka. Ja mislim da je dosta s tim. Jednostavno mora jednom da se napravi crta i otklon i da kažu mi s tim više nemamo ništa, mi se tog perioda stidimo, uradili smo i neke dobre stvari, kažemo koje su to stvari, koje su sad svi zaboravili, recimo otvaranje prema svetu, izgradnje infrastrukture, strana ulaganja preko 2 milijarde evra godišnje, završetak saradnje s Haškim tribunalom, ok, to je to. Izvinite, recite, ko su ljudi koji su krivi? Ima ih dosta. I od tih ljudi treba kažem, mi više s tim nemamo ništa. Ja nemam s tim ništa. Ja sam vodio kosovski pregovor i ja mogu za to da odgovaram. I uvek sam spreman da odgovaram. Problem je to što sam ja dogovarao za Kosovo, sad ispada da je to fenomenalno u odnosu na to šta ovi rade. I to svi znaju. Izvinite, ne moram ja da odgovaram za ljude koji su koristili Demokratsku stranku i ne napravili interesno udruženje. Udruženje za zapošljavanje i pravljanje poslova, za otimanje para. I sad zbog njih mi svi treba da crvenimo. Ili ćemo to uraditi, ili ćemo osvanuti kao novi, očišćeni i sa snažnom porukom i snažnim programom, novim programom, drugačijim potpuno, ili ćemo nestati kao opcija, kao što je PASOK u Grčkoj jedva prešao cenzus, kao što smo mi jedva prešli cenzus. Dakle, jedina ta snaga, uključivanje i intelektualaca i nezaposlenih i penzionera i sindikata može stvoriti talas promjena koji će politički, mirno, demokratski da zbriše ovu nesposobnu vlast i pošalje ih zaista gde im je mesto, a to je politička istorija. Koga biste voleli od intelektualaca da ponovo vidite u vašem taboru? Spekulisalo se poslednjih dana sa imenima. Ja sam čak neka imena i rekao. Posle mi je bilo žao jer sam te ljude doveo u nezgodnu situaciju, tako da sad ne bih ponavljao imena, ali svakako su to ljudi koji su ljudi od kredibiliteta, od čistih biografija, koji su neumrljani, neuprljani, koji su ljudi sa znanjem, sa stručnošću u svojim oblastima, par excellence, dakle, fenomenalni ljudi. I meni je drago zaista da vidim da se puno njih javlja.
da razumeju da ja ne cepam Demokratsku stranku, da ja samo pokušavam da je promenim i da za to imam podršku i u Demokratskoj stranci. I nemam nikakvu svađu sa bilo kim, niti me to interesuje. Ako stranka to bude odbila, ja ću nastaviti da promovišem i taj program i te vrednosti svom snagu. Dakle, neću da više budemo stranka koja je spremna na neku kalkulaciju, neki dogovor. Mi ne smemo biti stranka koja je spremna na bilo kakav dogovor sa Aleksandrom Vučićem. Mi nikada više ne možemo s njima praviti bilo kakve dogovore, bilo kakve koalicije, bilo kakvu vladu. U političkom smislu, ili ćemo biti najjača opozicija, ili ćemo biti vlast. Kao i Srpska napredna stranka. To je to. Imate, naravno, rastuću desnicu u Srbiji. U Srbiji gde je pokret Dveri, DSS i Srpska radikalna stranka, koji će biti neko sa desna ko napada Vučića sa tih nacionalnih pozicija i mi prosto moramo zauzeti taj levi prostor. Ne misli neko valjda da je SPS i ova Vulinova partija da je to levica. Pa to su ljudi koji su glasali za mere štednje, za smanjivanje penzije i plata. Kako oni mogu biti to? Oni su ljudi koji sprovode taj bankarski, taj gramzivi kapitalizam koji je između ostalog i Demokratska stranka uradila. Između od, ne sami. I moramo preispitati privatizaciju u Srbiji. Šta smatrate najvećom greškom Demokratske stranke? Da li upravo ta privatizacija? Pa evo sve ovo što sam nabrojao. Privatizacija, pogrešna ekonomska politika, nedostatak borbe protiv korupcije, pad zaposlenosti građana, pokušaj kontrole medija za vreme našeg od strane kabineta predsjednika Tadića. To je istina. Znači, uređivali su se medije. Kako je to funkcionalno? Pa ne, ali hoću da kažem da je to sve bilo dečija igra u odnosu na ovo sad. I da ono što je radila Demokratska stranka tada nije ni blizu tog stepena pokušaja uticaja na medije. To je bio pokušaj uticaja na medije. Ovo sada je kontrola medija. To je razlika. Dakle, vaš medij je ostrvo slobode. Da ja mogu da dođem i kažem potpuno slobodno sve što želim i svaka vam čast na tome. Ali to je retkost u Srbiji. Ima lokalnih medija gde je to moguće, ali su sve teže situacije. Dakle, imate gradove gde postoje samo oni takozvani državni mediji koji će sada se privatizuju. Vi znate za taj proces i šta će tu da se desi? Šta ako taj privatnik kaže meni to ne treba, ja ću tu, ne znam, da puštam samo male oglase ili, ne znam, da preprodam pa da napravim skladište od tog prostora. Dakle, čitavi delovi Srbije neće imati osnovne informacije. Ono što se kaže, informacije koje se tiču njihovog grada, sela, mesta gde žive. Eto, to je jedan od problema. U kakvom su stanju odbori Demokratske stranke danas po Srbiji, obilazite poslednjih nedelja Srbiju, da li se situacija stabilizovala, da li su se ljudi vratili? Pa ima i povratka, ima i novih članova, što me raduje. Odbori su u teškoj situaciji. Stranka je u velikom finansijskom problemu. Mi imamo već skoro, pa reći, skoro godinu dana blokiran račun. Dugovanje od nekih skoro 3 miliona evra. To deluje potpuno onako teško ili nemoguće da može da se vrati taj novac. Budžetska izdvajanja su smanjena. Srpska napredna stranka je smanjila izdvajanje za stranke iz budžeta, a suštinski ona dobija ogromne pare svakog meseca. Znate, to je ne znam koliko, 200 miliona mesečno. Oni mogu sad da kupuju nekretnine. Sve druge stranke hoće da unište u stvari na taj način. Teraju ljude da idu da se dogovaraju s nekim neke donacije. Niko neće da da donacije jer se svi boje Vučićeve vlasti. Dakle, ubija se demokratija u Srbiji. Ubija se mogućnost da iznesete drugačije mišljenje. Da date drugačiji predlog. Pogledajte samo u Skupštini šta rade. Isključuju mikrofone. Ja pokušam da upristojim raspravu u Skupštini da napravimo sistem gde bi se tačno znalo šta su psovke, šta ne može da se kaže. Oni neće ni to sad urediti. Znate, donose užasno loše zakone, prepravljaju ih po 4 puta. Napravili su notare i privatne izvršitelje koji sad haraju po Srbiji, koji su mahom ljudi iz Srpske napredne stranke. Kako se priča po Srbiji, deo tih para odlazi nekim ljudima iz Srpske napredne stranke, kao reket. To svi pričaju po Srbiji. To su ozbiljne optužbe, ozbiljni problemi. I građani znaju, građani ne mogu da plate račune, ne mogu da zaposle decu. Gde će deca da im rade? Ne mogu svi ući u Srpsku naprednu stranku, pa onda preko stranke dobiju posao. Pa se prodaju diplome, pa kupuju diplome, pa imate ministri sa sumnjivim diplomom. Kako je to poruka našoj budućnosti, našoj omladini? Vama, evo, vi ste mlad čovjek, kako je to poruka? Bilo kom. Čačak nema univerzitet.
A ima sve preduslove da, baš smo sad razgovarali o tome, da Čačak ima univerzitet. Zašto nema univerzitet? Kad dođe autoput do Čačka, hoće se taj autoput koristiti da mladi odu iz Čačka ili da lakše posluju mala i srednja preduzeća, da mladi ostanu, da imaju gde da rade, ali ne zato što imaju partijsku knjižicu. I s punom svešću ovo govorim kao neko koji iz stranke koja je isto to radila. Ali ja ponavljam to, Vučić nije spreman da promeni. I to se vidi. Preko 50.000 naprednjaka je on zaposlio. Onda kaže, morate ići u privatni sektor. Pa što nisi tvojima iz stranke rekao da idu u privatni sektor? Nego si ih nagura u EPS, u javna komunalna preduzeća i u Čačku, verovatno, na drugim mestima. U EPS, u Telekom, u SDPR, ne znam, u svako moguće od tih giganata odjednom je povećano. Upravo ste spomenuli Telekom, najavljuje se privatizacija, još to malo državnih preduzeća što je ostalo. Kakav je vaš stav? Da li treba ići na privatizaciju? Ja mislim da to nikako ne treba prodati. Zato što prosto besmisleno je prodavati naše porodično blago koje je profitabilno. To, mislim, kako da vam kažem, i Norveška, i Nemačka, i Francuska imaju državne kompanije, pa što ne bi mi imali ako posluju u plusu. Dakle, to je kičma Srbije. EPS je kičma Srbije. Gospodin Vučić kaže, ja hoću delove EPS-a da prodam i delove RTB Bora. To je jako štetno za našu zemlju. Ja sam protiv toga. I onda meni ljudi kažu, pa da li tvoja stranka? Jeste. Ja mislim da je to bila velika greška. Moja stranka je uradila, mada ne primarno, moram da budem pošten, ali jeste pomogla u dovođenju ovakvih zelenaških banaka u Srbiju. Jeste uništila SDK, doduše Dinkić, ali smo mi bili u toj vladi. Jesmo mi učestvovali u lošim privatizacijama, ali doduše u jednoj od 24. Mahom je bila Koštunicina vlada. Ali ljudi misle da smo mi. Tako da mi moramo da to sve preispitamo. I moramo najzad da ubrzamo sudske postupke. I moramo da izbacimo partije iz tužilaštva i sudova. I moramo da im dozvolimo da te sudije, tužioci i sudsko osoblje budu dobro plaćeni ljudi. Da ne može niko da ih zove telefonom. Da onaj ko ih nazove da je to automatski krivično delo. Nema više priče. Odmah izvršenje, ubrzani postupci, predsednik suda, čovek koji rukovodi radom određenog suda, on odgovara za brzinu. On odgovara za to da li mu sudije radi ili ne radi. Tužilac primi prijavu, stavi je u fioku. Zakonom kažemo ne možeš da staviš u fioku ako je korupcija, ako je neko teže krivično delo, ako je bilo kako krivično delo protiv dece. Dakle, te stvari ne možeš ti da staviš u fioku pa čekaš da zastare. Pa onda nečiji sinovi dobiju mogućnost da ne idu u zatvor, a nečiji sinovi idu u zatvor. I ta nepravda i ta nejednakost koja postoji u Srbiji mora da se zaustavi i to jeste jedna od ključnih stvari ovoga što ja predlažem. Spomenuli ste pojedine lidere opozicije. Sa kim vidite da je moguća saradnja, sa kim ne? Vidite li, evo da kažemo, gospodina Živkovića, pa ja vidim... Sa kim je moguća saradnja, sa kim ne? Pa prvo da razjasnimo, da mislim da LDP recimo i Čeda Jovanović, oni nisu opozicije. Oni se nude otvoreno da uđu u vladu sa Aleksandrom Vučićem, čak i ako nemaju, kao što znamo, ni jednog poslanika u Skupštini Srbije. I mislim da su oni ljudi s kojima nema nikakve saradnje. Drugo, njihova politika i filozofija su potpuno drugačije od načina. Oni su potpuni liberali, dakle oni su ti koji hoće da samo bude vladavina kapitala i tržišta, da država se skroz povuče iz svega toga i da mi stvari sve privatizujemo što možemo da privatizujemo. Eto, to je njihova politika. Onda tu imamo SDS Borisa Tadića koji je nejasan da li hoće ili neće u vladu. Dok se ta stvar ne razjasni, ja ne vidim mogućnost stvaranja nekog bloka. Rano je za bilo kakve koalicije. I druga stvar, da vam kažem, ja ne verujem u sliku u kojoj mi pravimo novi DOS, pa stanu Pajtić, Tadić, ne znam, Živković, Radulović ili Čeda Jovanović, pa sad kao ljudi će za to da glasaju. Neće. Jednostavno neće za te ljude, za te lidere, neće da glasaju kad su zajedno. Dakle, okupljanje mora biti oko jednog jasnog, preciznog programa i politike, a ne oko ličnosti. I ono što ja imam vrlo izraženu skepsu, a vidim da i građani Srbije baš nisu raspoloženi, deluje da sadašnje partije ne ulivaju poverenje građanima, kojih je preko 40% u Srbiji koji su opozicijalno nastrojeni. I jednostavno kažu, ja bih glasala, ali ne date mi razlog zašto da glasam, jer ovo sve što sad postoji
ne deluje mi kao nešto da je bolje i drugačije od ono kakvi ste bili, a bili ste loši. I građani su u pravu kad to kažu. Evo, pojedini analitičari kažu da DS i samo ime stranke, Demokratska stranka, više nije brend koji može da se izbori sa naprednjacima. Neki ljudi to kažu i to možda i tačno. Da li treba razmišljati o promeni imena stranke ili o tome razmišljati? Dobro, ja to ne bih išao toliko daleko. To je na stranci da odlučuje tim stvarima, ali ja mislim da nemamo mi vremena, ne kao stranka, nego kao društvo, kao Srbija. Srbija više nema vremena za eksperimente. I da čekamo nove izbore na kojima ćemo da shvatimo, na primer, da je opozicija i dalje slaba. Da narod prezira ovu vlast, ali da ne vidi jasnu alternativu za koga bi glasao. Pa onda glasa za Dveri, ili glasa za Šešelja, ili za DSS, zato što oni nude tu nacionalističku retoriku, izolacionizam, napuštanje evropskog puta u sve manjkavosti koje postoje. A ja kažem s druge strane, a šta nude oni? Okretanje Rusiji? Pa okej, mi smo inače okrenuti Rusiji. A šta nude? Socijalnu pravdu? Pa bili ste na vlasti, videli smo. Dveri? Pa Dveri imaju odvojenu jednu grupu koja se zove Treća Srbija, vi možda ne znate. Oni su u Novom Sadu u vlasti sa Srpskom naprednom strankom. Pa nema preduzeća koje oni vode da ga nisu ojadili. Pa znate vi koji je to? To su oni hiljade i hiljade stranica prijava protiv njih. Pa šta oni misle? Jesu to vaši kadrovi? Pa sačuvaj Bože. Pa ne možete to sakriti nacionalnom retorikom. Dakle, nije dovoljno biti opozicija Vučiću. Morate ljudima dati jednu potpuno novu, jasnu politiku koju će oni... Znate kako će Srbi da glasaju? Neće Srbi više glasati partijski. Onako po vertikali. Oni će glasati klasno. Dakle, ono što je dobro za učitelje, učitelji će to podržati. Ono što je dobro za radnike, radnici, poljoprivrednici, da vidimo šta je dobro za nas. To će tako da se dešava i u Srbiji kao na drugim mjestima. Pa ja kažem, ajde da napravimo reprogram spoljnog duga. Ajde da napravimo spoljnu politiku koja je u skladu sa Evropskom unijom, pa da najzad prestanemo sa tim lutanjima u ovoj zemlji, koja služe samo da se elita zabavlja i bogati, a narod sve bedniji i jadniji. Hajde da kažemo, evo, ovo smo mi. Hoćemo da ulažemo u proizvodnju hrane. Hoćemo da naš srednji sloj, naši činovnici, nastavnici, profesori, da žive normalno, da žive ko ljudi, da mogu da plate račune i da školuju decu, da vojska i policija, radnici u fabrikama, ne smeju da imaju 25.000 dinara platu, na što liče. Moramo dići osnovnu cenu rada. Moramo postaći male privrednike, male i srednje preduzeće, kroz poreske podstice, da mogu ljudi da žive, da ih oslobodimo birokratije, da on poželi nekog da zaposli. On sad jadan čovek ne može da plati račune, a ne nekog da zaposli. To je, znači, beda u Srbiji je naš najveći neprijatelj. Beda i siromaštvo. I to je, ko oko toga hoće da se okupi, izvinjam se što sam malo duže, dobrodošli su. Neka zovu to kako god hoće. Ja njima kažem, niti koga kopiram, niti mi pada na pamet. Ja samo mislim da... Izvinjam se, koliko sam razumio, već ćete ponuditi program. Da. Pa ko hoće da ga podrži, dobrodošao. U stranci, kažem. A što se tiče ti koalicije i svega toga, to će odlučivati stranke, ali kažem da je prvo to prerano, drugo to ne služi ničemu, osim ako se ne napravi neka nova snaga. Znate, ali ako je ne napravi neko iz ovog okruženja, rodit će se ona sama. Ja sam tu siguran da su danas građani Srbije najveća opozicija. Vučiću. Oni su ti koji sve više uviđaju i vide da ovo ne valja i ti ljudi će biti nosioci promjena. A mi koji smo deca 5. oktobra, i to namjerno sad u Čačku kažem, koji je izneo svu težinu te revolucije, i mi smo sad očekali, mi koji smo pravili tu promjenu, i deca 5. oktobaraca, da se mi osjećamo poniženo, da se osjećamo razočarano, da gledamo kako je 5. oktobar pao u pepeo, da su sve naše nade izneverene, da su došle neke bitange i neki prevaranti i secikese koji su nam rekli to će sve banke, to će tržište, privatizacija svega, baš nas briga kako se priva. I sad ja zbog njih da crvenim, ja i vi da se osjećamo prevarenim i da sve što smo radili je palo u blato zato što je jedna grupa htjela da se obogati. Pa to je sramota. I zato mi sad moramo da kažemo dosta. I sada ćemo stare nepravde da ispravimo. I to je ono što ja nudim. Spomenuli ste stranke desnice, one su tu okupljene i jedinstvene su protiv toga evropskog puta Srbije. Sad i ova pobjeda Sirize u Grčkoj čini se da daje vetar u leđima
tom antievropskom putu Srbije. Poslednja istraživanja pokazuju da je opala podrška za ulazak Srbije u Evropskoj uniji, da smo negde oko 45-46%. Da li će taj procenat podrške Evropskoj uniji i dalje padati i šta činiti? Pa ovako, prvo, Siriza nije protiv Evropske unije. Oni su protiv toga da dalje otplaćuju nenormalno visok spoljni dug na koji su naterani pogrešnom politikom, pre svega Evropske centralne banke i MMF-a. Dakle, to je prva stvar. I ja mislim da je to dobro. Ja mislim da im treba dati podršku. Jer to je, u celoj Evropi se stvara jedna potpuno nova politika i nova Evropa. Evropa je jednakost i solidarnost. To ne znači raspad Evropske unije. Niti to znači da Grci hoće da izađu iz Evropske unije. Oni čak neće ni evro da ukinu. Prema tome, to je pojednostavljeno. Ono što hoće naša desnica je da mi ne idemo u Evropsku uniju, ali je problem što ne razumeju da ako nismo u tom klubu, prvo, naše institucije su nedovoljno sređene. Mi moramo da napravimo nezavisne, potpuno, institucije pravog, starog, srpskog činovnika, koji ima platni razred, koji ne može ni jedna vlast da pomeri, a koji zna koliki mu je učinak i koliko mora da radi da bi dobio veću platu. Ako više radi, imaće i veću platu. Ali čovjek koji je zaštićen i koji nije ponižen, kakav je sad, i nema stranačkog dovođenja ljudi, to je nešto što se mora zaustaviti. E sad, naravno da Siriza, čiji ja nisam tumač, ja to samo mogu ovako da govorim kao političar, ima jako puno dobrih stvari, ima i loših. Ima stvari koje su nerealne, koje su neprimenjive. I ne pada meni na pamet da ja predlažem stvari koje nisu dobre za nas, za Srbiju. Jer ono što je dobro za Grke ne znači da je dobro za Srbe. I MMF koji se ponaša često kao da svi u Evropi treba da nosimo broj cipela 41. Sad ko ima veću nogu, ne interesuje mi, ima svi da uđete u taj broj. E, to mora da se napusti. Ta politika štednje mora da se napusti. Ta bankarsko-politička, koruptivna hidra i oktopo, taj oligarhija mora da se rasturi. Mora najzad da postoji vladavina prava, departizacija. Mora da postoji okretanje socijalnoj državi, državi blagostanja, da se podstiče potrošnja, da se podstiče zapošljavanje, da oni koji ne mogu da rade, država mora da im pomogne. Pa na što ovo liči danas u Srbiji? O, imamo potpuni raspad institucija, slobode, ekonomskih prosperiteta, nema posla, gde će deca da rade? Je li bilo tako za vreme Demokratske stranke? Pa nije baš tako, ali bilo je jako loše. I u nekoj meri smo i mi jednako kumovi tog stanja kao i sadašnje Vučićeva vlada, samo što sad Vučićeva vlada sve to radi mnogo, mnogo gore i na jedan užasno brz način idemo u propast. Zato što on čovjek prosto veruje da je taj sistem najbolji za Srbiju. Da se štedi, da se više radi. Šta znači da se više radi? Pa naši ljudi rade među najviše u Evropi, ponavljam to, evo sad drugi. Ali evo stižu mu pohvale od brojnih lidera. Pa to je cinizam, znate, to je ono o čemu pričamo. Dakle, mi treba da budemo članovi Evropske unije. Ali mi ne treba više da imamo sad kao ovi iz desnice, kao ne treba da idemo u Evropsku uniju, mi ćemo sami. Ja isto mislim da treba puno toga sami da uradimo, da se razumije, neće biti lako. Ali neka oni kažu kako misle da mi reformišemo naše institucije i da budemo van evropskog tržišta koje je skroz oko nas. Kome da se... Evropa jeste naša kuća. Dakle, u Evropi isto moramo biti svesni da postoje mnoge manjkavosti. Između ostalog, postoji jedna birokratizowana elita, previše plaćena, koji samo brinu o sebi i o tome šta im banke govore šta treba da rade. A banke im kažu, Balkan je zanimljiv jer tamo žive domoroci koji će biti jeftina radna snaga. I mi to moramo zaustaviti. Neće naš čovjek biti ničija jeftina radna snaga. Na šta to liči? Dakle, to moramo zaustaviti. I Evropa, kad dođu poruke, Aleksandar Vučić provodi sjajne reforme, to je cinizam. Oni treba da nam kažu šta oni hoće od nas. Jesu li te pohvale zbog Kosova? Tako je. Ja mislim da je osnovna stvar podrške Zapada Aleksandru Vučiću njegova konstruktivnost oko kosovskog pitanja. I sad, naravno, ljudi se pitaju dok će Zapad njega da podržava. Pa, mislim, podržavat će ga dok to ne završi. Ali nije stvar da li nekog Zapad podržava. Ja znam da naši ljudi to misle. Ali nije to ono što donosi promenu režima u Srbiji. Promenu donose građani koji imaju dosta bede, siromaštva, nezaposlenosti, ponižavanja i otimanja slobode od strane jednog autokratskog režima. Oni su ti koji će da zaokruže listiće. Setite se, poštovani građani Čačka i celog ovog kraja, šta su vam obećavali. Setite se da gospodin Vučić nijedno predizborno obećanje ne ispunio. Setite se da su govorili budućnost u koju verujemo. To je budućnost za njih.
za grupu ljudi koja se bogati i živi fenomenalno, koja putuje na egzotične destinacije i misli da je to život. I znam da je i Demokratska stranka to radila, ali dva put je kažnjena na izborima. Demokratska stranka, ako ćemo pravo, jedva je pretekla da preživi. Nego je meni neverovatno da ovi svi, ove vladajuće stranke, i Nova Srbija, i SPS, i PUPS, i ne znam više ko je to, Rasim Ljajić, oni svi misle to tako može, stalno. Pa ne može, gospoda. Ljudi su ženi promena, ženi su posla, ženi su hleba, ženi su da se prestane s lopovlukom, a ne da vi uhapsite Miškovića pa ga pustite posle par meseci. Nije stvar u tome, nego naš sud mora da bude nezavisan, mora da radi brzo i mora za određena krivična dela odma, u najkraćem postupku da osudi ljude. Ako ne možeš ti da dokažeš poreklo svoje imovine, imaš platu 85.000 ili 100.000 dinara, a voziš najnoviji Mercedes, imaš vilu sa bazenom, podakle ti? Mora poreska uprava odmah da pleni, ubrzan postupak, kratak rok za žalbu i pare od tog poseda koji je višak, znači ne sve, nego samo što je višak, idu odmah u budžet. Građani Srbije hoće da vide redistribuciju zasnovanu na pravičnosti. Dakle, presipanje sredstava i novca koje je otet od naroda nazad ka narodu. Dakle, ne samo Vučićeva pravda, koja se ogleda u tome da ja nekog uhapsim, pa ga onda posle sud pusti, jel? A nema ni jedna osuđujuća presuda. To je sve zamajavanje građana Srbije. Bili ste šef pregovaračkog tima prilikom prodaje naftne industrije Srbije i sklapanje gasnog aranžmana sa Rusima. Videli smo od Južnog toka, definitivno neće biti ništa. Smatrate li da ste mogli bolje? Pa vidite, moglo je uvek bolje, ali ja sam čovjek koji je vodio tehničke pregovore. Dakle, pitanje cene NIS-a i rudne rente je određeno u Moskvi od strane, na dogovoru sa predsjednikom Putinom, Vojislavom Koštunicom i Borisom Tadićem. Ja sam došao na gotovo. Dakle, oni su imali već jasnu cenu da je to 400 miliona za NIS plus 500 miliona ruskih investicija. Dakle, oni su NIS je sada uložio 1,5 milijardu. Bili su obavezni 500, uložili su 1,5 milijardu evra. Cena za NIS je bila mala, ali kad se znaju dugovi i ono što je NIS vukao, to nije bila toliko loša cena. Ja znam da mnogima se... A ono što jeste loše, objektivno je jako niska rudna renta koja je nedopustivo mala, ali zaista to jeste dogovoreno na najvišem nivou. Ja nisam učestvovao u određivanju tog iznosa. Međutim, mislim da u ovoj situaciji kada Južnog toka nema, a sad neko priča, možda će ga biti, vidjet ćemo, u svakom slučaju treba preispitati energetski sporazum sa Rusijom, napraviti potpuno drugi aranžman, zato što ono što je bilo ključno deo energetskog sporazuma, to Južni tok ne postoji. Dakle, menjaju se drastično uslovi i mora se ponovo sa Rusima pregovarati. Ne možemo sada da se pravimo kao da se ništa nije desilo. Moramo zaštititi naše interese. Kad već tada nismo mogli na adekvatan način. Predsednik Demokratske stranke, gospodin Bojan Pajtić, je najavljivao vladu u senci. Šta je sa tim projektom Demokratske stranke? Pa to je jedna dobra ideja. Ja je podržavam. Ne može ni na koji način da bude loša. Ona je samo još jedan deo argumentovanog, stalnog, kroz predloge napada na ovaj režim. Ali ja onako nekako više lično preferiram opoziciju na suncu nego vladu u senci. I mislim da je Bojan Pajtić će uskoro da objavi ko su ministri u vladi u senci i naravno ja to sve podržavam, ali ne mislim da je to nešto što će biti presudno, ali svakako će biti korisno. Da li ste vi jedan od članova te vlade u senci? Ne verujem, zato što mislim da imam već, ali dobro, vidjet ćemo. Ja imam već dovoljno zaduženja u poslaničkom klubu, kao što znate, vodim poslanički klub Demokratske stranke i to je već samo po sebi dovoljno iscrpljujuće i treba i drugima dati priliku. Da. Bili ste zamenik ambasadora u Vašingtonu i vama se pripisuje zasluga da ste osnovali taj Srpski kokus u Američkom kongresu. Funkcioniše li on danas? Funkcioniše. Jako mi je drago. Žao mi je samo što nismo povećali broj kongresmena i senatora. Ja sam se time bavio skoro 5 godina, potpuno sam. I drago mi je da sam se samo time, dakle, radio sam samo Američki kongres i senat, zaustavio sam skoro sve proalbanske rezolucije koje je kongres hteo da donese i omogućio kroz prijatelje koje sam napravio. Dakle, to je bilo preko 35 kongresmena i senatora u Srpskom kokusu koji sam ja, na kojem sam radio da se osnovaj, tako da budem korektan, i koji je uspeo nekih 12 rezolucija koje podržavaju Srbiju da usvoji
na kongresu i jako sam ponosan na to. I zaista sam sve učinio da privučem njihovu pažnju bez jednog dinara, bez jednog, kako da vam kažem, nisam imao nikakva sredstva, ali sam za to vreme provodio s njima, išao u kampanje koje su oni imali, čekao ih ispred kancelarije, išao s njima i na bejsbol utakmice i na razne druge stvari i uradio sve zaista da to bude nešto što je u interesu Republike Srbije, kogoda je na vlasti. Dakle, to je jako važno. Ima stvari oko kojih moramo da imamo konsenzus. Evropske integracije i pitanje Kosova i Metohije. I u tom smislu, Briselski sporazum, mi podržavamo napore Aleksandra Vučića u tim i Ivice Dačića i Tomislava Nikolića, kogod. Dakle, za evropske integracije i za Briselski sporazum, to jest dogovor sa Prištinom, mi podržavamo. Zato što smo mi protivnici, mi nismo neprijatelji. Međutim, ta naša podrška njima očigledno ne treba, pošto niti na šta pitaju, niti nas obaveštavaju. A nažalost, moram da kažem da pregovore sa Prištinom i sve ostalo vode dosta traljavo, dosta preko kolena i na način koji je meni nekad prosto neverovatan, šta koliko su građani onako zaista gurnuti u jednu apatiju i nezainteresovanost da uopšte ni ne primećuju više šta se u Briselu dogovara oko Kosova. Vi ste baš skoro izjavili da se za Kosovo godišnje dalje izdvaja oko 500 miliona evra. Imate li vi uvid gde ide taj novac? Pa to je problem što niko nema uvid. Problem je što ova vlast nije napravila spiskove onih kojima je pomoć zaista potrebna. Nemamo čak ni evidenciju ljudi koji imaju socijalne probleme i kojima treba najviše dati novca na Kosovu. To su mahom takozvani interno raseljeni Srbi koji žive na Kosovu i Metohiji. Jedan deo budžeta odlazi na zdravstvo, jedan na prosvetu, dakle na školstvo, ali imate vi i dalje privremena veća, imate i dalje ove para opštine. Iako je Vučićeva vlada prihvatila prištinske institucije, prištinske ove kosovske zakone i kosovske sudove, mi dalje imamo neke tamo paralelne strukture koji svaki mesec dobijaju platu. Dakle, mora prosto da se napravi jedna revizija svega toga, da se vidi ko dobija pare, oni nisu u stanju to da urade. Još uvek nema dogovora o zajednici srpskih opština, toliko su trubili o tome, nema ništa. Niko ne zna šta je dogovoreno energetici, telekomunikacijama, pozivnim brojem za Kosovo, niko živ nema nikakvu informaciju. Niti im pada na pamet da dođe u Skupštinu da nas obaveste. Sjetite se šta su mene optuživali. Ja sam svaki sporazum nosio u Skupštinu. Svaki sporazum je dobio svaki poslanik, uključujući poslanika Tomislava Nikolića, tad poslanik. Svaki sporazum sam detaljno objasnio javno na konferenciji za štampu i u Skupštini Srbije. Svaki sporazum, onaj Borkovi, takozvani sporazum, ne samo da ih nisu ukinuli, nego su ih usvojili u Skupštini Srbije zajedno s Briselskim sporazumom. I sad oni nešto pričaju. Jel me razumete? To je prosto neverovatno koliko nisu imali obraza da kažu jeste građani Srbije sve što smo vam rekli u predizbornoj kampanji, ne samo oko Kosova, sve smo vas lagali. Apsolutno ništa nismo ispunili. Ispunili smo samo Briselski sporazum koji nismo obećali. To je jedina stvar što su oni uradili. Već smo se dotakli i malo diplomatije. Bili ste u diplomatiji. Kako danas gledate kako naša diplomatija funkcioniše, kako radi, potresale su i neke afere, posjetiću se diplomatskih pasoša pa nekih devojaka koje su se slikale polugole za neke časopise. U kakvom je stanju danas naša diplomatija? Pa vidite, ja sam profesionalni diplomata koji je napravio nešto što retko je ko uradio u našoj politici, a to je da iz diplomatije profesionalne, ja sam primljen na konkursu, nisam bio član partije, iako to niko ne veruje, ali je tačno. Bio sam među najboljima na konkursu i najbolji rezultat na diplomatskoj akademiji. Pa sam tek 2003. ušao u Demokratsku stranku kad je ubijen Zoran Đinđić. Dakle, ja sam već bio profesionalni diplomata koji je radio u Ministarstvu spoljnih poslova. I ja sam dan danas tamo zaposlen s tim što mi je status zamrznut, jer sam narodni poslanik. Dakle, ja primam platu isključivo u Narodnoj skupštini kao narodni poslanik. I hoću da vam kažem da je sadašnje stanje u našoj diplomatiji jako loše. Potpuna dezorganizacija, nedostatak ambasadora u najvažnijim centrima, recimo u Berlinu mi i dalje nemamo ambasadora. Ambasador u Vašingtonu je tek sad otišao, Đerđe Matković. U Pekingu nemamo ambasadora. U stvari imamo Bačevića, ovoga ministra za kanal, pardon. Evo vidite, to su uspeli da postave. Tresu skandali našu diplomatiju. U Ministarstvu spoljnih poslova se nema nikakve organizacije posla, nikakvih instrukcija. Dakle, cela ministar spoljnih poslova, gospodin Dačić, sad predsedava OEPS-om.
On se samo time bavi, uživa u tome. Nema ja ništa protiv toga, čovjek ne zna engleski. Razumete, to je lice ove Vučićeve diplomatije, kome ni jedna institucija suštinski nije bitna, zato što je on jedina institucija, on je iznad svakog zakona, svakog pravila, jer on sam odlučuje o svemu. I to je lice, poštovani građani Srbije, u kojoj mi danas živimo. I neka svako razmisli, da li mu je bolje, bar malo, nego što je bilo, i da li je opozicija kriva, sad mi, evo ja koji pričam sa građanima ili neki drugi ljudi, baš za sve što se dešavalo, do te mere da ćemo pristati i dalje da propadamo, samo da ne damo šansu nekom drugom ko je bolji i ko ima bolji predlog. Ja se nadam da to svakako nije potvrdan odgovor. Da. I evo, na kraju bili ste basista u jednom punk bendu. Kako gledate na stanje u našoj kulturi? Da, to je dobro pitanje, lepo ste to povezali. Pa kultura je u jako lošem stanju, kao i sve ostalo u Srbiji. Jedino je u dobrom stanju ta Vučićeva elita od par hiljada ljudi koji fenomenalno živi. Kulturu se izdvaja 0,6% budžeta. Nijedan muzej još nije otvoren u Beogradu, što je sramota. Ne kažem da je naša vlast bila bolja, ali je više izdvajala za kulturu nego ova vlast. Kulturni radnici su mizerno plaćeni, kao i naši naučnici koji sad spremaju da ih otpuste. I dalje se favorizuju partijski kadrovi na čelu kulturnih institucija, ne svih, ali recimo u gradu Beogradu svakako da, što je jako loše. I da kažemo, ova pozorišta recimo u drugim mestima, pošto postoji jedna opšta beogradizacija Srbije i sve je sad samo Beograd i svi gledaju da odu u Beograd i Srbija da odumre totalno. Dakle, potrebno je puno truda i novca da nam zažive pozorišta i na drugim mestima, ne samo u Beogradu, bioskopi, dešavanja koje će građani imati mogućnost da nešto drugo dožive i vide, osim samo ili nedostatka posla i opšte bede, ili televizije koja, nažalost, uglavnom, ne uvek, nudi jeftinu zabavu. I to je ono što imam utisak da ovaj režim zaista želi da građani samo gledaju šarene sadržaje, a da ništa ne urade da promene svoj život na bolje i to i moramo svi zajedno da stanemo u isti front i da to učinimo zajedno. Hvala vam puno što ste bili naš. Hvala što ste me pozvali. Poštovani gledalci, bio je ovo gospodin Borislav Stefanović, potpredsednik Demokratske stranke. Vama hvala na poverenju. Ostanite i dalje uz program televizije Telemark. Prijatno.